Otkriveni jezivi detalji. Posle reality učesnica Ane Ćurčić, narodni sagovornik Marka Đedović u Šiša baru bije za drugar Zvezdan Slavnić. U ovom razgovoru on je otkrio da li Ana varala bivšeg supruga sa njim. Varala je muža sa mnom i stojim iza toga. Ja sam rekao svoje, ne mogu da vam kažem koliko je to trajalo, to je uradila. Ona stalno upliče ljudi i kada ja odgovorim ispada da ih ja ubacim u priču. Ja nikoga nisam spominjao sve mog oca, nje i Sare. Čim je ona ušla, krenula je da pominje mnogi ljude. Mene je dovoljno sve kada shvatim da ona misli da mene ne provocira, rekao je Zvezdan. Vi uvek na pola rečenice stanete i ti si rekao da je sve što je ona rekla 80% laž. Jel te laže smatraš provokacijom? Upitao je Marko. Vi možete da zamislite kako smo se mi raspravljali kući ako smo ovde ovakvi. Ja sam isti napolju i ovde, bacao sam, lobio sam. Mene bole stvari koje smo iznali iz kući, one jeste bilo z mene. Kockali smo, trošimili smo lovu, ali smo sve vreme bili zajedno. Ja jesam nju varao, ali ona nije svedica kako se prikazuje. Ono što je istina je da su sinovi, to jest deca Ane Ćurčić, preživljavali i preživljavaju najstrašniji pakao zbog Zvezdana Slavnića.